Znači lupite like i subscribe i dobit ćete Sandy. Bukvalno tako da dole vam je like, dole vam je subscribe i dobijete Sandy. Woo! I veliki pozdrav svima ljudi, moje ime Luksi i dobrodošli nazad u moj novi video. U danas video ćemo da pogledamo neke satisfying video u Brawl Starsu i bukvalno će da bude nevjerovato. Tako da obavezno ostanite tu za ovaj video, ali pre nego što krenemo obavezno lupite like i subscribe. Idemo do 120.000, znači subscribeite se, pozdrav za sve ljude koji su se subscribeovali i vi se subscribeujete koliko želite. Pozdrav! Također obavezno me zapratite na Instagramu @lukamaksimovic. Pozdrav za ove ljude koji su me tamo zapratili. I pre nego što krenemo, morate da vam oduzmem dodatnih 20 sekundi od videa, da vam kažem da ćemo se 5. oktobra vidjeti u Domu omladine na IRL Championshipu. Tamo će da bude trik štand, tako da dođete tamo, igrat ćemo 1-1 u neke nagrade. I ukoliko budete bili dobri, uspite da pobedite mene lupam, dobit ćete neke veoma, veoma cool nagrade. Također možete se prijaviti da dobijete Riot poene i neke Fortnite priveske. Tako da sve dole u opisu, obavezno čekirajte to. Mi sada idemo u ovaj video. Ok, znači video se zove najbolji način uništite 20 boksa Satisfying GHT Production. Obavezno otičite dole, link je u opisu, postite ga i ajde da vidimo. Znači lupite like i subscribe i dobit ćete Sandy. Bukvalno tako da dole vam je like, dole vam je subscribe i dobijete Sandy. Woo! To je to. Ok, samo moram da smanjem malo. Znači GHT Production Presents. Da vidimo. Šta je ovo sad? Da vidimo. Uuu, ovo je verovatno Satisfying. Znači koje će najbolje? Znači Poco. Klik, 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 klik. Kako je ovo napravio? Kako je ovo napravio? Ovo brutalno izgleda. Ovo brutalno izgleda. Ovo brutalno izgleda, to moram da priznam. Okej. Da vidimo kako, šta će da uradi Shelly. Ovdje će sad, ovo će da bude malo sporije. Sporije će da bude dosta. Sporije će da bude dosta, 100%. Da, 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 nema šta. Sigurno će preko minut će da bude 100%. Minut 100%. Okej, ajde. Da, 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 preko minut. Da će preći minut, hoće. Ili neće. Da, 50 sekundi, bukvalno je falilo malo do minuta. Okej, idemo dalje. Znači, sad je prvi Poco. Nita, Nita će isto brzo, zato što ona može da fejzuje kroz. Okej. Nita, 15 sekundi, 12 sekundi, okej. 12 sekundi je trebalo, nije baš da je nešto najbrže, ali okej. To je stavljena treća, Brock. Brock će, ne, mislim, dosta će brzo rušiti, ali ono, ne znam kako će izgledati, a sad ćemo da vidimo koliko će njemu trebati. Znači, za sada je prvi pokoj i ne može niko da ga presne bukvalno, znači evo, Brock je već treći, ono, treći, znači sada ima treću poziciju osigurano, zato što je Shelly mnogo, mnogo spora što se tiče pitanja bokseva, samo da namestim kameru malo. Znači, mnogo je, mnogo je spora Shelly, to mora da se ono fiksa, ali zato kad vas dohvati, bolje bežite. Okej, znači za 25 sekundi toga stavljena na treće mjesto, okej. Ko je sljedeći? Spike, au, Spike, neće, on je sližan ko Brock, tipa ono, skirat će, morat ćemo trebati 20 nešto sekundi, kao što vidite već ubrzano, znači da je ono baš baš sporo uradio, 20 sekundi, 100%. Da vidimo. Da, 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 to je to, nema šta, Spike je jako, jako spor. Idemo dalje, El Primo, on će dosta brzo da uradi, on će dosta brzo, on će dosta brzo, pazite to, da li će uspjeti da preskine Poca? Poca, ne vjerujem da će stići Poca. Ili možda... Ne, nije uspio da ga prestigne, 10 sekundi, bukvalno ga stavlja na drugo mjesto. Da, stavlja ga na drugo mjesto. Onda, a Crow, Crow će jako, jako sporo da ide, znači ono, to je već poznato, pošto je spor ko moja baba, bukvalno. Šalim se, znači, prespor je, prespor je, prespor je, ovo će dugo da potre, čekaj da vidim koliko će mu trebati, morat ću malo da skipujem. 50 minut. Diskvalifikovan, znači diskvalifikovan je, Barley, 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 koliko je ovo Satisfying u stvari, koliko je ovo Satisfying u stvari, buraz, da ću uspjeti da preskine, da ću uspjeti, ajde, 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 gdje, koliko je, za 0.20 ga je, ne mogu da verujem, omg, okej, ajde idemo Jesse, šta će Jesse da uradi, Jesse jako biti spora, ovo ću skipovati pošto je prespora bukvalno ono, treba će sigurno, para 50 sekundi, ok, nije da je skalifikovan, ali 50 sekundi je 50 sekundi i pamće jako, jako, jako sporo, da, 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 pošto ono, jako su loši, šta da se radi. Dobra je pesma u pozdini. Ok, da vidimo, tik, tik, ovo će sad bude Satisfying, pa idite sad ovo, stop, pa idite sad ovo je Satisfying. Ok, reklama, sorry. Koliko je Satisfying ovo u stvari, buraz?
Okej. Okay. Au, au, jel će uspeti? Dobro, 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 ne. El Primo zadržava treće mesto. Znači, Poco je najbrži za sada što se tiče uzimanja boksova. Poco je ono, dobar je Poco. Ne fali Poco ništa. Gini, i on će isto jako sporo. Moramo da skipujem, pošto će prespor biti bukvalno. Da, prespor je. Diskvalifikovanje. Evo, gledajte, diskvalifikovanje. Znači, to nije uspio da sruši ni šest bokseva za... Pa da, diskvalifikovan preko 1 minut je. Gini, jako si spor, šta da se radi. Ovo će da bude isto satisfying. Ovo će biti satisfying. To je to. Pogledajte satisfying ovo, kako je ovo u stvari satisfying. Ovo će biti dosta brz. Da li će uspjeti da presigne El Prima? Neće. El Primo će ipak zadržati svoje... Ne, dobro, zadržaje 12 sekundi. Dobar je i Dynamak, ali Poco nam je za sada prvi. Tu nam se on dosta dobro drži. 8-bit će isto biti spor, ja mislim. Mislim da će biti dosta spor. Da, gdje neće. Bukvalno je prespor. Prespor je, brate. Prespor, nema šta, znači previše spor. Da, nema o čemu da se radi. Ja mislim da će možda čak biti, neće biti diskvalifikovan, ali je, u stvari, ne znam. Da će biti diskvalifikovan. Sad ću da ima. Zanimljivo. Ne, uspjeće, ali 50 sekundi je jako, dosta slabo. Penny će jako da bude dobra, zato što ona može da fejzuje trup, tako da Penny će da bude do... Au, brate! Da li će uspjeti da presigne Poco? Oće lagano. Oće... Ne! Mogli da ga presigne, da je bio pametni malo veliko što je pucao, ali ajde, Piper. Šta će Piper? Piper nema šanse, Buraz. Nema šanse, Piper. Diskvalifikovana će biti. Čekaj da ima, će biti diskvalifikovana. Da, diskvalifikovana, evo je diskvalifikacija. Znači, bukvalno minut je bila, a to je pre... ova će isto da bude satisfying, znači Močić je jako dobar. Bam! Neće uspjeti da prestigne. Da. Ipak će svi zadržati svoja mjesta. Znači, za 0.50 ga je pobedio. Bull će jako dobro isto da uradi. U stvari, neće, on skira po jednu, zaborio sam. Da, Bull će čak može isto biti diskvalifikovan iz gameova. Čekaj da vidimo. Da li će biti diskvalifikovan? Nije, ali bukvalno... Malo mu fali do diskvalifikacije. Malo, znači, znači malo, bukvalno premalo. Gledajte se do. Paj se do. 3-4 sad. Bum! Bum! To je to. Imamo novog prvaka. Da li imamo? Da, imamo novog prvaka. Bibi. Bibi ima to prvo mjesto, Poco je drugo, Barrel je treće. GG. I kako će Sandy da odigrao? Kako je satisfying? Bruka izgleda, satisfying je previše. 9.83. Falilo je jako malo da dođe na Barrelovo mjesto. Ne. Colt. I on će biti jako spor. Biće čak i možda i diskvalifikovan. Ne. Neće biti diskvalifikovan. U stvari hoće. Hoće biti diskvalifikovan. Nažalost, Colt jako spor. Znači nemojte bukvalno nikada Colt ono da birate. Carl isto će brzo. Geology rocks. Bukvalno. Jason. Buraz moj. Carl je jako spor. Koliko radio Carl? 15 sekundi. Rosa će jako brzo. Da li ćemo imati prvaka? Da. Ona će definitivno biti prva. Definitivno će biti... 7.93 je mala. Leon je isto jako spor. Ajde, samo skipujemo diskvalifikovanje Leon. Tara će isto da bude dosta jaka. To vam pričam. Tara je brutalna. Da, prebrutalna je. Bum. Au. Ovdje ima dalje. Riko, Bo. Kako će Bo da završi? Daryl, jako su spori. I da vidimo na kraju Franka. Moram Franka da vidim. Frank je prvi. Da vidimo Franka. Bam! 4 sekunde mu trebalo, imamo da nešto tamo, ne znam. Da ima, prvi je Frank, drugi je Pipi, treći je Rosa.
Pa eto ljudi, bio je zanimljiv video, naravno sam da vam se svidao, obavezno lupite like, lupite subscribe i vidimo se, ćao!